Ja imam zaista veliku čast da vas ugostim ovde danas povodom Svetskog dana čistih planina sa željom da simbolično pokažemo koliko mi vodimo računa u stvari o prirodi, koliko vodimo računa o svemu tome da naša okolina i sve ono što nudimo turistima budu čisti, da budu u nekom duhu te prirode, tako da smo danas ovde okupili naše partnere iz drugih javnih preduzeća, naše saradnike i naravno naše drage goste na gondoli, to su deca iz osnovne škole Dimitrije Tucović iz karate kluba Rujno i deca iz ekosekcije koji su se zaista odazvali kako ovom pozivu, ali su se odazvali pre svega ovoj divnoj akciji da učestvuju, da doprinesu i da pokažu koliko mi svi zajedno imamo svesti o zaštiti životne sredine, o potrebi da vodimo računa o ekologiji. To ne radimo samo danas, da kažem, ovo je samo simbolična akcija sa svima u toku današnjeg dana da bi obeležili ovaj dan. Mi svakodnevno, da bi omogućili našim gostima uživanje u pravoj prirodi, jer to je ono što oni traže na gondoli, vodimo računa da čistimo kako papiriće, smeće, da uređujemo ovaj prostor. I danas je recimo ovde bilo sadnja cveća, ovih lukovica koje će na proleće tek da vide svoj da kažem, izdanak i da deca će vidjeti njihov plod svog rada tek na proleće. Sadili smo drveće, uređivali čitav ovaj prostor kako kod tjubinga, tako sve ovde na međustanici. Na poslednjoj stanici se pre svega fokusirali na čišćenje smeća, iako komunalno javno preduzeće sa svojim službama to svake nedelje radi vrlo aktivno i bez ikakvih problema, ali eto, danas smo imali prilike svi ovde i da se malo družimo, da uradimo nešto korisno za našu planinu, da malo se deca zabave i svi odrasli koje žele ovde na tjubingu i da se osvežimo sasvim sigurno. Ja sam izuzetno zahvalna svima koji su danas učestvovali u ovoj akciji, koji su nam pružili podršku na terenu i vama medijima svakako koji pratite ovu akciju i pratite sve ove divne aktivnosti koje mi realizujemo.